Nalazim se na 5 km od centra Niša. Sad ćemo da vidimo da li je ovo reka pogodna za život somova, šarana, amura i karaša ili za život pastramki, mladica i lipljena. Ovde je mrežica za lov insekata. Sad ću je potopiti nišavu. Vidimo šta će se tu naći. Da vidimo šta se našlo u mrežici. Mrežica je puna velikih kamenjarki, insekata koji pokazuju da je reka veoma čista i da je pogodna za život salmonidnih vrsta riba, pastramke, lipljena i mladice.